1995. godine, kada je društvo osnovano, neki od nas već su bili aktivni članovi prvog ansambla. Nekada deca, a danas odrasli ljudi koji su pored nas iz Šida, došli iz Nemačke, Beograda, Novog Sada, da igraju večeras, i to iz ljubavi prema igri, pesmi, folkloru, druženju, a velikim delom iz poštovanja prema Raši. O tvojim poslovnim uspesima pričat će se za uvek, jer si ostavio neizbrisiv trag u našem gradu, ali pored tvoje porodice, ovo je tvoj najveći životni uspeh. Znaš, kao mlađi, možda nismo uvek na najbolji način razumeli tvoje postupke, ali danas smo ti zahvalni na tome što si verovao u nas i kada mi sami nismo, što si nas, kada smo bili na izmaku snage, naučio da baš tada moramo biti najbolji, i bili smo. A to nam je svima kroz život mnogo značilo. Naučio si nas da bez obzira na naše različite karaktere, mišljenja i stavove, stanemo u kolo i igramo kao jedan, i da tada sve prestaje da bude važno. Sati i sati igre i pesmi, nesebičnog truda tvog i našeg, spojili su nas za čitav život. Rađale su se ovde prve ljubavi, brakovi, kumstva, večna prijateljstva, a mi smo odlazili i dolazili, ali smo znali da kod tebe uvek ima mesta za nas, kada god smo to poželeli. A sada vas molim da jednim velikim aplauzom pozdravite sve naše saigrače, koji su večeras na tribinama sa vama, a srce na podiju sa nama. Nemo izađi. Za one koji su želeli, ali nisu mogli večeras da budu tu. Za naše porodice koje nas 30 godina prate na svakom koncertu. Za članove Tamburaškog i Narodnog orkestra koji su nas pratili na mnogim koncertima i večeras su svirali sa istom onom voljom i željom. Posebno poštovanje odajemo večeras svim našim saigračima i roditeljima koji više, nažalost, nisu sa nama, a bili su večeras i tekako u svakom tonu, u svakom koraku. Željka, molim se Željka Stačević, ako nije palo, ne svišti se. I na kraju, Rašo, poklanjamo ti ovaj mali znak pažnje kao odraz ljubavi, poštovanja